Sine, nisi spreman, zaboravio si. A nisam zaboravio, uđi. Pa treba račun u banci da otvorim. Aj, oblači se. Izvolite, gospođo. Otvorit ćemo račun za 10 minuta. Dobar dan. To je taj online. Banka koju ne vidiš, a uvek je tu. ProCredit, tvoja online, ovaj online banka. Ćao, ProCredit, ćao.